čestitam na nagradama. Da li više, da li se bolje snalazite ovde ili na terenu? Iva, možemo o tebi. Pa, znam je lepo osjećaj, jer za ovo smo se trudili i vredno trenirali i stvarno bi vala da budemo ovde svi sledeće godine. Tema prija malo i slika na poredu. Da, jako je lepo i lepi osjećaj kad svi gledaju samo mene. Nikša, zašto si ti dobio projekat Brše? Dobio sam za drugo mesto na Mastersu Grada Beograda i želimo se usrećiti za nastavu. Marko, ti si znači za prvo mesto na rang listi, tako ga što je bilo. I ili ti ovde, ili imaš trema? Ne. Kako je se došlo na lagu? Lepo je. Uče, ti? Ne, ja lakše na terenu nego ovde malo blici. To ti baš ovo je... Da, ne prija. Teodora, kako će onda biti na Wimbledonu? Kako tebi ovo sve prija? Lakše na terenu, zato što ovde svuda su telefoni. Ne znam gde da gledam, znam gde da gledam. A nije lako ni držati sve te pehare. Ti si znači dobila dva. Dobro. Koliko, jer možete da mi kažete, pošto ovde ima i dječaka i devojčica, koliko ste puta igrali jedan protiv drugu? Znate? Ja sam igrali 5-2. Ove godine? 4-4. I? Među sam izgledali? Ovo je 5. Sve kupno? Ja. A onda ko ima veći peka? A devojčice? Ja sam igrala 4 puta i sa Teodorom i sa Dorotem. Ja, ti, Teodor, i ti ste igrali koliko dnevno? Svaka čast, to je uglavnom zavljeno. A kakvi su planili za sljedeću godinu? Imaš sad prodružni 14-ac, ili tako? Jel ćeš krenuti malo i evropske turnire da igraš? Ne. Još ne znaš. Vuče, jel ti imaš neke dogovore sa... Planiram više ove turnire van Srbije i da osvojim veći 15 veće. Još veći? Ovo svaki čas. Ja da odigram isto neke ete van Srbije i da odigram duševno prvenstvo. To će sad biti, ili tako, u Trimusu? Da. Dobro. Nikša? Moj cilj je sljedeće godine da odigram dosta turnira van Srbije i da učim učinu. Dorotea? Meni je plan da sljedeće godine uzmem najbolji 10-14 i da odigram po neku etu i da pobeđujem. Svaka čast. Ivo? I svakako, pošto sad smo ponovo na 14-ici i moramo sve iz početka, tako da pa da ostvarim dobar rang na 14-ici i da igram što više. Znači sad ćete biti ulazna godina i sve se vrti. Da. A želim vam uspok u moj ime redakcije Malih Kudača. Hvala. Kakve si sve pehare dobio? Dobio sam pehar za 3. mesto na Mastersu i 1. na Ringlistu. A Aleksa, ti? Za 2. mesto na Mastersu. Ja za 1. mesto na Mastersu. Možete li mi reći koliko ste, da li znate koliko ste mečeva odigrali jedan protiv drugog? I kakav imate međusobni skor? Mislim, sad ću da to 5-6 mečeva sigurno dobili. Ne znam, mislim da je odigrao, a sa Saletom isto. Aha, ti, da se sjećaš, sa Đorđe tu... Sa Đorđe tu mi isto tako nešto, 8-9 godine. Mislim da ja vodim, nisam siguran, ali tu smo. Dobro, a kako se snalazite sa ambicijima? Vam to prija, vam lakše na terenu ili od... Sigurno je lakše na terenu. Tako, kako će biti na Roland Garrosu i Kutomu? A, pa. I Đorđe, se da tebi. Srećen sam. Aleksa, kako su planovi za sledeću godinu? Pa, trenirat ću na otvorno, pa ćemo vidjeti. Treba da ja Evo da igram, tenis i rukomere. To će biti u prvom planu? Da, tako. Srećno na sledećem turniru. Da, da. Vetko, koliko smo izračunali danas i osvojio 5. titulu od Dublu? Je to moguće? Samo ove godine? Da. Sve sa Vajnom ili kako? Da. Kako ste vi postali tako dobro Dublu? Pa, počeli smo da igramo i da treniramo, da trenzimo, ole, aha, jel baš vežbate namenski za Dublu, jel odvojite na treningu neki deo? Da, često da.
koliko se ja sećam, obojica su desnoruke, tako? Da. Kako onda, znači nije problem što jedan nije levoruk. Koliko vidim po rezultatima, nije problem. U singlu, kakvi su planovi? Da napredujemo što je bolje, više možda. Sad ćeš biti izlazna godina i onda će verovatno biti malo lakše kada odu ove dvije. Želimo ti puno sreće i u singlu. Aj, pričat ćemo još o dvije.